TDI Radio predstavlja Vuka Vuka, antidepresiv. Dva drugara. Ne bre. A da. Dva brata. Tri šešira. Četiri konja debela. Sedam sekretara skoja. Sedam samuraja. Deset ljutih gusara. Tango i Keš. Rambo 3-4-5. Saša i Popović. Lea Iš. Paja i Jare. Mis Sveta. Svi oni imaju nešto zajedničko. U naredna dva sata. Vuka Vuka. Na 011-3089-399, a vi koji zovete iz Crne Gore? 068, bez zimovanja, 406, zimovanja, bez zimovanja. Je, meni ovo samo može se desiti. Ne znam šta sam teo kažem. Da kažeš broj za Crnu Goru, 068... 400 650. Dobro, okej. Dakle, pričamo o malerima i baksuzima, ćemo da čujemo samo pre svega šta je to obeležilo dan iza nas, kada su biseri, lapsusi i razne čudne izjave poznatih u pitanju. Jeste, spremili ste tima čelo, to vidim, pomno ste radili. Jeste, tako je. Pršti retrospektiva, pršće. E, si čuo da je Hugh Hefner na samrti? Molim? Majke mi, da, sad da lažu ili ne. Ne, čitao sam, vidio sam da je Stanija napisala uz tebe sam. Jeste, na tebi sam. ne, uz tebe sam. Tako da... Da, imamo i to i baš je Stanija prokomentarisana, ali ajde ne otkrivamo, čući to u retrospektivi koja sledi. TDI radio predstavlja Vuka Vuka, antidepresiv. TDI, samo hitovi. Sada i samo hitovi, Vuka Vuka, antidepresiv, NSC Pop sa vama, ovo je Bada Bing, kakva stvar, kao da je leto, a napolju samo 12 stepeni, barem ovde u Beogradu, javi se NSC. Nemoj da čačkaš nos, imamo problem. Kako? Imamo problem zato što idemo sada i preko Face-a uživo, dakle ne morate nas slušati samo preko radija, možete nas slušati i preko Face-a, kamera nas snima, tako je. A to se ništa ne vidi za goluba. Da, to se ne vidi. Dakle, da, kao što rekao, možete nas gledati i preko Facebooka, idete na zvaničnu fan stranu TDI Radija, koja se zove... Poderi su to. Da, jesam, koja se zove, gle čudno, TDI Radio, dakle, uživo popijene sa vama, antidepresiv. Pričamo danas o malerima. I baksuzima. Jeste. E, to znači da nam možete i na Face-u ostavljati komentare, odmah ispod videa, pokušavamo da ispratimo sve poruke. Dobro, evo javlja se Crna Gora, super, veliki pozdrav naravno za Crnu Goru i vi se možete javljati na 068-400-650, a za ostale važi... A u Srbiji 308-9399, pozivni 011. Dobro, eto, vidiš, ako niste znali, pozivni za Beograd je 011. Jesi, brate, normalno. Dobro. Mislim da je Montenegro odmah na vezi, halo. Halo, dobar dan. Jeste, TDI Radio Pop i Ene sa vama, Vuka Vuka, antidepresiv. Pričamo o malerima. Druže, ili imaš ti neku priču za nas? Ne, ja sam ti da pitan, ima li ovoga kontra kvizi i kad je? Kontra kvizi sutra. Ima sutra, pa se čujemo sutra. Hvala ti puno što ste javio. Evo, kaže, pozdrav iz Danske. Idemo. Lepo. Evo, pozdrav sa Pevca, to je još dalje, i sa Graca, super. Slušate nas, slušate nas sa svih strana, evo ga, pozdrav iz Italije, šta je sa strancima, svaka čast, pa i oni su nam se priključili, opet kažem, preko Face-a, TDI Radio, zvanična fan strana, a mi pričamo o malerima i baksuzima i već su nam stigle silne neke poruke, kaže, postoji li veći baksuz od mene koji svaki put padnem tiket za jedan gol? Evo ga. Pope, prestani da šalješ poruke. Ne, nisam ovo ja, ovo je neki moj, verovatno. Da. Meni je jako ovaj dečko što je poslao da kad god se istuširam, onda shvatim da mi se kika. Jaooj, ti se desilo to. Koliko puta. Ali taman završiš i onako i izađeš iz kade, obrišeš se sve, onako kreneš se oblačiš i kao, brate, moram na šolju. I ko ponovo da se tuši? Da. I posle što, što dragove kočenje imaš na gaćama. Ne, ovo su moje suze, samo da znate. Da, padaju na gore. Znam. Pogotovo kad sam ja dole. Da. 011-089-399-068-400-650. Baksuzi, maleri i bajaga, pesna protiv malerija. Jeste, kaže. Da li ta pesma nekom pomogla da ne bude maler ili mu je dodala? Ne znam, ja prepočujem za to, pesma protiv maleri. Pesna protiv maleri i bajaga. Moji su drugovi ovo. Moji su drugovi Vozić, molim te, nema potrebe, pričamo o tome. Kaže,
Zbog toga koliki sam maler, ja sam pre neki dan ostao bez devojke, posle 4 godine veze, šta se desilo, bio sam kod nje gajbi i na laptopu sam njenom ostao ulogovan na fejsu svom. Baksuze maleru. E, nije to maler, to je neiskustvo. kako stvar, bajlar. Enes i Pop, Vuka, Vuka. Kako nas lažu ljudi na fejsu ovde što ide video naš, kaže kako ste lepi fotogenici. Ne. Ajde, lažete sada, mislim, naš, glupo je. Ok, da čujemo vas, kada ste vi, kada se vama desilo da ste ispali stvarno veliki maler, da ste ispali baksuz? Kaže, u Beogradu pasa lutalica koliko ti volja. Nedavno sam čuo da ako te ujede jedan od njih, moguće je da uz doktorski izveštaj i nalaz dobiješ odštetu od grada. To je tačno, pričali smo o tome nekoliko puta. A ljega je kresno. Jeste, kaže, ne, kaže, čini mi se čak da ide vrednosti do 150.000 dinara. Ja na kogod psa naletim, taj izvrna na leđi i hoće da ga češkom. Ja sam čuo da ono mukice za Manovog brda, da ga je pas napao i da ga je ono... Peglo, šta? Peglo. I ne znam da li to podleže tom lekarskom izveštaju. Moguće, vrlo. Možda ako je moj nehuman prema kuće. Jest, ako se nisu ljubili pre toga. 011-0839-999-068-400-650. Sad ste počeli da izmišljate, verovatno, kaže pozdrav iz Južnog Sudana, dobro. Kaže, kad smo kod tiketa, meni je prošao tiket od 15 soma, a onda sam izgubio tiket. Ba jasno. Maleri kad je keva Adriana Lima i žensko si atiličiš na Ćaleta. E to je maler, majke mi. A koliko baksuz mora da budeš stvarno? 011-3089-399. Halo. Halo. Halo, ko je? Aleksandar ovde. Zdravo, Aleksandre, Pop i Enes ovde, Vuka, Vuka, Antidepresiv. Kaže nam, druže, jel imaš neku priču vezanu za malere i baksuze? Imam za baksuze. Ajde da čujemo. Samo malo, imamo ovdje zapisano. Ajde ti lagano. Evo, on je to zapisano i u vremenu. Dok sam uvao s jednom devojkom par dana i na to vreme nešto nisam čuo s njim i vidimo se posle 5 dana da je na fejsu, pa rekao da vidim je li uspeo. Kaže on, da, sad smo zajedno. A ja drugarski pitam, jesi ispipao i stiže odgovor, ne, kretenu i slika, ono, ta devojka za njegovim kompom. Aha, on se u stvari da, dobro, okej. Okay. To je sad, ti si našo ribu, ja te pitam, niste vidio 5 dana na fejsu kao pa burazire si o glaupe, a ona pored tebe. Isti. Da, šta da, kažeš? E, apropo toga, slušajte ko ovaj blam, ali ovo je stvarno, znači meni sad dođe da se zakopam, majke mi rođene. Kaže, bio sam u najboljoj kres kombinaciji u životu sa devojkom koja se zove Maja. I ona me je terala da vrlo često budemo bezobrazni. Slali smo fotografije stalno jedno drugom. I u jednom momentu je tražila da joj pošaljem sliku svog polnog organa. Ja odem u WC, fotkam i pošaljem. Umesto da kliknem Maja, ja kliknem Mama. Matori. Molim te, reci mi da si ovo izmislio. Ali kao Bog te molim, stvarno značilo bi nam. Trebaš da se čupaš, nisi prvi. Mama vidi šta je ovo. Ja sam se uplašio, nesam gdje kod doktora. Jeste, nisi posao tati nego mami. Da. Halo, ko je? Ćao, ljudi, Urke. Zdrav, Urke, Pop i Enes ovde, Vuka, Vuka, Antidepresija. Čuo da pričamo o malerima i baksuzima? Jesam, brate, imam jedan maler, nije moj. Taj maler je star jedno 20-ta godina, brate. Dobra, bila jedna kafana Jadar, dole kod Bogoslovije. Dobro. I dole su se skupljile kamionđe, uglavnom. Meni tata nekad vozio kamion. I u tu kafanu svako jutro dolazio neki debeli can. Čovjek imao 170-180 kila. Dobro. I posle druge, treće rakije iz jutra, njega onako lepo potera, razumeš? Dobro. I čovjek je popio drugu, treću rakiju, krenuo je da trči ka WC-u, grunuo je vrata nogom dok su bili čučavci i skipovo se najstrašnije. Ja. I čuje čoveka iza njega koji viče, jebi ga. Jel ga ukakio? Nije, vrate, nego ga je usro od glave do dobro, bre, ljudi, dobro. E, dobro, pola pet je, pa neko jede. Blenderu, samo da vam kažemo, bojici, slična priča, ali nije od pre 20 godina, nešto tu blizu. Zaleće se dečku jedan motel, diže dasku, na ono frka, gotovo je, znači u trku se otkopčavaš, lid skajš, samo čekaj da uđeš, ulaziš, nalaziš Slobodan, onaj, dižeš dasku, odbija se od zid, vraća se, puštaš i sedaš. Jeste! Šta jeste, istina živa. Eto,
Ne, da, ali ovo je stvarno, Cane postoji. Ne, ne, Cane, razumem. Cane živi, Cane je legenda, brate. Da, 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 da. Zamisli pritisak i 170 kg kada grune u tebi. Yes. Gledao sam ja na Animal Planetu kad slon, kako. Skolo je ubilo radnika. Da, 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 da. Ajde, hvala ti na ovoj priči. 011-3089. Oboma, obojici. 011-3089-399. Ima, postoji čovjek Maler, skoro sam čitao. Možda je najveći na svetu, u Australiji dva put ga ujeo otrovni pauk za testise. Au bre, brate. Bez zezanja, ima i slika, testis mu ko kuku, Enesova glava. A drugi put ko moja bila, bez zezanja, sva sreća. Pa se to dešavalo ranije od 70. godina pa nadalje u Australiji, pa su našli ono, protiv otrov svako ima u principu u kući. Da, da, da. Tako da, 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 mora da, odmah da, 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 se bode, ali taj otok traje do 7-8 dana. Možda no, dobro, to je okej, okay, nego mi nije jasno da se toliko testi smanjio da je bio ko moja glava. Ono bio ovaj manji. Dakle, da. Pa ne znam, ovo Jelena kaže da možda baš toliko mali. Dobro, pa opet nema potrebe. Okay. Kada maler je kad ceo dan radim i onda sednem da odmorim, dođe gazda i kaže aj radi malo. Molim te, moram da te prekinem za trenutak. Dakle, maler na poslu, ja sam ubeđen, ali ubeđen da ste skoro svi prošli kroz nešto slično. Šta se dešava? Sediš na kompu, radiš, paka od posla. I zaman pustiš poruč. I brate, ne, nego taman ono, završi sve kao moram malo da razbistrim glavu i kao odeš na primjer na fejsu, na fejs i u tom momentu direktor prolazi pored tebe. I kao na fejsu si? Pa ne. Kao, brate, jel moguće koliki si Enes, brate, koliki si Baksus, brate? Da, kod nas je to, to se meri u Enes. Da, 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 Baksus sam 3 Enesa. 011-3089-399, 068-409-065-0. A, jel vam se dešava neki put da ste onako baš u problemu i svrbi vas donja leđa, vi se počešete i onda vas osvrbi nos? Da. A leva ruka u gipsu. Jest. Dobro, 011-3089-399, halo, ko je? Urke ponovo, Enes. Ajde, Urke. Pite Popar, znaš što je Maler, brate, se seća, ispričao sam mu prošli put. Ajde, reći, kako brate, se ne seća? Kako ne, brate, jasno. Kad na svoje svadbi zagrliš taštu i pitaš brko, jel cašpr nešto? Jao, brate. Jao, brate. Pa, da. Brate. A to je samo ako tašta ima brkove. Inače... A još tašta nakon na svadbi, još po brčićima ima rezanac od supe ostao. Ne, pa da. Vas dvojice baš imate čudne tašte. Ja nemam, brate. Pa ne znamo odakle. Nemam ni ja, brate, čuti, dobro. Hvala ti mnogo. Ćao. Ne, ćao. Ja sam jednoj gospođi kupio češalj za brčić. Zato što si pažljiv. Da, da. Zato što si uvek bio emotivac. Kažu maler je kad sponzoruša nema para, a dobije. Ja, nema posla, brate. Šta nema posla? A, ne bole zubi, šta je? Šta je rekao stomatolog, jel možeš? 011-089-399-068-400-650 Enes i Pop, Vuka Vuka, antidepresiv. Pazi ga liko je Baksus, kaže, slomio sam nogu, gips mi je bio do kuka. Sednem u taksi, kog udari auto, slomi mi gips i ono malo noge što mi je zaraslo, a taksista kaže, 450 dinara, brate, dalje moraš peški. Ne može bukla cev. Mislim da nam se javi čovjek kojem je malo prepukla veza, kaže, zvao sam vas, dobio vezu, Murije me zaustavi, napišu mi kaznu. Izvin. Izvin. Zvala me koleginica sa faksa da učimo kod nje, ja odem po... i stvarno smo učili. E, pa, to se meni desio ja maler sa komšinicom, ja je zvao da dođe na kafu, znaš. Dobro. Ona došla, popila kafu i otišla, brate. Koji si ti, Baksus? E, vidiš, brate. A ja sam kupao, isekao nokte, brate, sve. E, to, malo za kupanje, to nije problem. Brate, isekao sam nokte i na nogama, ti viš koliko sam se spremio. Na obe noge? Na obe, brate. I domali. Baš mi se sviđa, riba. Majko moja. 6.27, napolje 12 stepeni, negde i po 5-6 stepeni, kod kako je na Zlatiboru i Kuponiku. Kaže, pre neki dan mi se desilo da je konačno riba koju jurim da peglam već jako dugo došla mi na gajbi. Naravno, potrefilo se da sam ja došla sa futbala štrokav i smrdljiv, ona došla ko bi jagi da gledamo film, a ja gajbi nemam tople vode. Istuširaj se ladnom, nego što je posle bude ladno, ali okolo njega. Šta? Okolo njega. A, okolo njega. Dobro, 011-3089-399. Halo, ko je? Alo, ovde neki lik iz Novog Sada. Dobro, liče iz Novog Sada. Pričamo o malerima i baksuzima. Da. Ajde, čuvamo tebe. Pa ovako,
Inače, nemam problema, ono, nemam sa stomakom i tim stvarima. Inače, šta nemaš problema sa? Pa, ono, sa stomakom, znaš, maler, kad, ne znam, odeš kod devojke, pa... Aha, pa te zaboli stomak, da, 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 dobro. Da vuče cugo dozdo, pa te voti za noge i... Je, a od nogu sve kreće i onda, da, dobro, i? I sad, pora, imam ispit ujutru. Dara. I to večer nešto se napijemo, nemam pojma, napred, nazad. I sad, ujutru... Zastim, upam, ispit mi je bio u 8, ja nekih 15 do 8. Pa u nekih 8 sati. Dobro, bre, družene, ponavlja, oće te izrimuje i... I sad fora, reku, nisam stigao nešto ni da se spremim napred, nazad i krenuo mi se do toaleta. I radim se, reku, ma neće to ništa, i ništa, stižem tu na ispit, a na ispit poklopi se normalno. Devojka koju onako šmekaš napred, nazad i okej, smo odnosima. Ona sa mnom na ispitu. Dobro. I napred, nazad završimo mi ispit zajedno. I napred, nazad završimo ispit, dobro. Dobro, ona je položila, dobro, i? I sad fora, pritara ti mene malo stomak, onako opominje, znaš, polako. Dobro, ja ću uskoro, je li to? Ja, i ništa, krenemo mi zajedno. Kaže ona, hoćeš sa mnom peške kao? Ja reku, pa nemam pojma, žurim nešto, ajde. I krenemo i sad, što se kaže, muvaš je zadnje 2-3 mjeseca onako da se smotaš oko nje i dođem ti ja s njom ispred njenog stana i ona me pozove na kafu. I sad, tu ti je 50-50, hoćeš ući, nećeš ući, hoćeš ući. I ništa, ja reku, znaš kako, žurim stvarno, ne mogu zauzeti tam nešto, ona kao spušta glavu kao okej, okreće se, ulazi unutra. Ja razmišljam, dobro, posle jedno 2-3 sata kao, čula sam da pričaš za mene nešto ovo ono i sad ti stiso muda. I ja reku, jer moguće, vrate, maler da te potera, ono kad se sklopi sice okolnosti. Brate, jesi, samo te pitam nešto, jesi razmišljao ko bi te glumio na filmu? Pa, pazi, nisam. Ivan Bosiljčić, on radi ove opasne radnje. Ne, ovo je već, ne, svaka ti čast. Majke mi, tebi hvala puno. Hvala ti ja mnogo. Ja moram da pozdravim Palma de Majorku, slušaj nas tamo. Veliki pozdrav. Evo, Milica, Ojkovo, Zlato, nema šta. Da, najljepša Palma de Majorka, dobro. E, mislim da moramo na reklame. Ne, moramo, imamo još nekog na vezi, šta ti nemoći maler, halo. Halo, pet je, halo. Halo. Halo, ko je? Ako nije problem, jedan vic da ispričam. Druže, ajde vic sutra, ljubite brat, sutra kontrakviz, može? Promašio si dan, brate, u malerusi. Ipak ćemo mi na reklame. E, ajde na reklame, vraćamo se za par minuta, a vi razmislite kad se vama, setite se kad se vama desila situacija da ste onako stali i rekli koji sam. Ja maler, ja sam najveći maler na svetu. Čekaj, stani, mali džugani to. Da. Dobro. Idemo na reklame, vraćamo se vrlo brzo. TDI radio predstavlja Vuka Vuka, antidepresiv. Milo V. Tako se zove, da, Milov sin, Milov mali. Milov sin, pa to si ti, brate. Da. Da, Enes i Milov sin sa vama sve do 18. Ali Mila Popovića, ne ovoga. Da, pa naravno. Pa 011-308-9399, to je broj na koji se vi javljate, ili iz Crne Gore 068-400-650, a mi u sklopu Vuka Vuka antidepresiva pričamo o malerima i baksuzima. Imamo neko na vezi iz Crne Gore, ako se ne varam, jel? Nije. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Marko kri telefonuješ. Jesi sigurno da je Marko? Ja sam, što bri. Šalim se. Izvoli, Mare, Marko, dakle pričamo... se javljaš, prvo mi reci. Iz Malog Požarevca, tu sam blizu. A, Little Požarevca. No. Da. Izvoli. Mare, ajmo, pričamo o malerima i baksuzima, ili imaš ti neku priču za nas? Pa, znaš kako, kad sam bio jednom sa devojku, ona je bila došla kod mene kući, znaš. Dobro. Dobro. I sad, mislim, ja tu nisam puno sad razmišljao, rekao, aj ako možeš, znaš, ono da, znaš, bio sam zaljubljen baš, kako bi ti rekao. Dobro. I mi tu sad sedamo, reku da se ono malo okupamo i da punim ja kadu. I sad ja sedam u kadu. Kako me se okupate, ne razumijem. Pa, mislim, ne da se okupamo, da prosto budemo zajedno onako da uživamo. Goli, da čisti. Pa dobro, možda sad, ne volim baš da pritam tako, ali dobro. I ništa, i mi sad tu sedamo i kako bih vam rekao, mene ceo dan taj nešto žigo stomak. Dobro. Sve me tu probada me. A gde tačno?
Pa nekako... Donji deo stomaka, obično. Pa, ispod pupka. Pa tu me probazilo nešto, sam ja tog dana laše pojeo, znaš. Dobro. Ovaj, sedlamo mi tu kadu i sve u svemu, kaman ono sve lepo i ja kvrtlim. Šta radiš? Pa publem onako... Čekaj, brate, u kadi dok si bio sa njom? Pa nekako dok smo sedeli, bila je puna kada, ja onako publem i sad behurići, balončići to. Matur, na skali od 1 do 10 koliko ti nas ložiš sad u ovom trenutku? Ja vam ozbiljno kažem, ljudi, desilo se to, što me sad... A čekaj, samo te pitam, ja isto neki put meni mehurići, kad sam sam u kad, idu uz kičmu. A, de... a ti bude lepo, onako. Jeste. Da, da. A šta ti je rekla? Je ljubila pa mehuriće? Pa nije, ja sam mislio da će to tako... Da, e, vidiš, tu ona pogrešila. To je ljubav kad ona tebi ljubi te mehuriće. Stani, brate, šta ti je rekla? Jeste ostali, jel se nešto, šta? Pa šta da mi kaže, samo meni, ja, meni bilo neprijatno na školku. Ja, znaš, ne, nisam znao šta da radim, istuno, da vam kažem. Ljudi, mislim, stvarno, meni, da znam, kad setam tu djevojku, meni bude neprijatno. Jel se setiš kako si cvrcnuo? Pa dešava se, razumete me, ja sam, šta da radim? Ajde. Šta da radiš, pa desi se, šta, kaži dešava se. Pa je. Jeste. Ništa, Buran. Hvala ti. Ajde, hvala ti, Buran. Ajde, vidi, slušam vas, super se, hvala. Pa. Hvala ti mnogo. Hvala ti tebi, ćao. I cvrcne. I cvrcne. Ja, nema ljubavi dok ne krenete da gruvate jedno pri drugim, to je to. Dok se ne cvrsne. Jeste, 011-308-9399. Halo, ko je? Dobar dan. Dobar dan. Dragan Jovović iz Budve. Dragan iz Budve. Jesam. Dragane, ajde, priča. Priča. Jesi ti pape? Nisam, enes je. Ali slušaj me. Vrhova ste, momci i divojke. Ja sedim za stolom, jedem u botnicu ribu i to ulovljenu sada. Ali da ti kažem u kom sam društvu. Alo, slušaj me sad dobro. Tu je moj prezimenjak Jolović Nikola. Onda idemo dalje. Druže, a jel možemo da pričamo o to? Samo, alo. Ajde. Otvori ta vrata. Poro, Lučić i još I Buric. Dobro, druže, veliki pozdrav za cijelo tvoje društvo. Kaži ti nama, jel imaš... Što ga loži, ajde. Slušaj me dobro. Slušamo te pažljivo. Je naš bio, slušaj, genije, Vuk Karadžić genije, a da počnemo od poezije. Sad mu ve, slušaj moju izreku. Telo hoće hranu, duša hoće muziku i poeziju, a seks to sve... Jeste. I sve je u tome. Bravo, stani sekund, stani. Mi pričamo o malerima i baksuzima. Jel imaš ti neku priču za tu temu? Za koju? Za malere i baksuze. Evo da ti kažem. Ima jedan dečko, pitaju ga što je otok ostrva. On kaže, Havaj. A što je pol otok? Pola Havaja, Crnjak. Divno, hvala ti, hvala ti. Ne budeš čoveka, brajde, ti stvarno si, evo, natjera me Enes za vijek. Ne, jeste, Enes je, ne izmišljaj. 011-308-9399, pričamo o malerima i baksuzima. Dakle, kad se vama desilo u životu da ste rekli sebi, ja sam stvarno najveći maler na svetu, najveći baksuz, 011-308-9399. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Kiza Farbar. O, Kiza Farbar, gde si, Kizo? Evo me, sa šljake lagano. Ajde, Kizo, znaš propozicije malera i baksuze. Znam propozicije, nemam nekih malera, samo sam teo sjajim i da kažem, a vas dvojica ste lepak. Znači, lepak. Magnet, brate, magnet. Ne, lepak i magnet, neću da kažem ni za koga, ni za šta. Ne, pa mene sad interesuje, ništa ne razumijem, zašto lepak? Ne, Pope, ne se praviš na... Znači, zadnjih 4-5 javljenja, bip, ne verujem, znači, kunevam se. Dobro, ništa, ali znate šta je pravi maler, hoćeš da čuješ? Hoću. Slušaj, evo, ja sam kao mala gađala kamenicama spuštenu ruletu jednoj baki. Mater, kao pokrte, molim.
I brzo trčim na početak ulice, ona naravno izađe sva besna, ja i se uredno javim, ona me pita da li sam nekog videla, naravno nemam pojem o čemu se radi. E, to je maler. Vidi, još se držiš te priče od sve mesec dana. Neko njemu pošalje to svaki put i podseti ga. Ja ću puno da... Od pre dve godine ova priča. Ne, najveći, izvini samo da ne zadržam, najveći cenjaci su bili kad je pričao onim bez nogu i ruku. Znači, ja ti pričam, meni nije bilo dobro kad je pričao o tome, ali nema veze. To ko je slušao, slušao, hvala tebi mnogo. Čekaj, samo da vas pitam obojicu. Samo da vas pitam obojicu. Zar to nije maler? Gospodje ima stakleno oko, ti vodiš ljubav s njom i malo jače ispadne joj oko. I šta ti da radiš? Ne, brate, ako nas ikad budu ugasili, znamo i zašto će se to desiti. Šta da radiš? Da je otiš na oko, šta da daš povest? Da kreneš da je tražiš, brate, da pomoneš devojci. Pa to je, samo si go. Da budeš džentlmen, da. 011-3089-399, halo, ko je? Evo, tu sam. Tu si. E, slušaj, kaže, dolazi tip kod doktora i kaže, doktore, oženio sam se prije 6 mjeseci, ali rodilo mi se dete, da li je to moguće? Kaže doktor, kako nije moguće? Ovdje je sve moguće. E, jesi lot? Jesam. E, zamisli sebe, uzao si pušku i hoćeš pa zana da gađeš. I taman da opališ, a neko drugi opali. Zamisli. Da, eto vidiš. Super, pričaj, hvala ti mnogo. Ja kao mala gađala kamenica. Pope, molim te, ali znači, brate, 011-3089-399, pričamo o malerima i baksuzima. Ja ovde nemam slobodu govora. Nejadničak, ugrožen si, ti meni diskriminisan. Kaže, mi na krštenju, joj Bože, mi na krštenju osetimo neki smrad. Kad ona sestra kumi zapalila kosu dok je držala sveću. Žene, to su žene. 011-3089-399, tako smo popi jednom bili na nekoj proslavi za malo da mu, ne, za malo da mu zapalim kosu, ali onda nisam zato što nema kosu. Ali imam malje, hvala. Da! Slušajte ovo. Brate, moguš. U zetu se rodija crnac i dolazi muž kući i kaže, ženo, okne crnac. Kaže, da. Naše, druže, sutra su vicevi, stani, čekaj, sutra su vicevi, danas je Vuka antidepresiv, pričamo o malerima i baksuzima. Nemoj me, majku, mu Božu, jer... Eto. Jer ako javno kaže, poću kurac. Dobro, važi, hvala ti mnogo. Lepak. Ne, si je lepak. Nek ti meni nisi. 011-3... Ja sam se okupo. Halo. A ja sam lepljiv. 011-3089-399, dakle pričamo o malerima i baksuzima. Preko 2300 ljudi nas trenutno gleda preko Fejsa. Na pa to je više nego čaj. Da. Dakle, možete gledati Antidepresiv sada na fanpage-u na Fejsu Teddy Radio. Mada je kad položiš prvu pomoć zbog vozačkog i tebi od 20 njih dok duvaš onu lutku za veštačko disanje, izleti muva u usta. Iz lutkinih usta. Halo. Dobro, halo, ko je? Halo. Halo, se čujemo? Halo. Halo, kontra... Pop i Enes ovde, Vuk antidepresiv. Ko je sa nama? Lupaš. Druže, jel znaš da si u antidepresivu? Halo. Da. Halo, ko je? Halo, Aleksandar ovde. Zdravo, Aleksandre. Ajmo pričamo o malerima i baksuzima. Imaš ti neku priču za nas? Da, imam priču. Evo, jedan put idem ja sa nekom devojkom da se vidim i sad treba da je dovedem kod sebe kući. Dobro. Kaže meni ona, pa nije nikakav problem. Meni Ćale zabranio da dovedim kurve kući, brate. Dobro. I ja tu vidim kuća pored komšije, rekao, ajde, tu ću ja. I sad mi onako prolazimo kroz jedan veliki hodnik, vatamo se tamo ovamo, ulazimo u sobu tu i ja je gurnem onako ono s vrata na krevet kao... Bačiš je onako. Dobro. Ona padne tamo i poče pu. Rekao, pa strajstvo. Šta ti je, kaže ovo. I opali svetlo, ono mi šomor vete na onoj kartici za torte. Prosto se pece. Boga mi ti kaže. Au, brate, dobro. E, dobro, to jeste maler. Hvala ti mnogo. Ja ne bi znao šta da ti kažem, majke.
hoće mi pojasniti što vam priča, on je šta gurno ribu? Ma bre, znaš ono kad za miševe stave na onaj karton, pa stave onaj lepak i ono i gurno ribu kao da je baci, kao baja, baca ribu na krevet i ono se onako odgurno, krevet padne doli pravo na taj mišuma. Oj, da. Da, kaže, kad upadneš na veselje i kažeš ja sam sa mladine strane, naravno mrtav pijan, i čovek ti kaže gospodine, ovo je Parastos. Majko moja. Pa dobro. Kaže, o, Pope, ja te molim da prestaneš da šalješ poruke. Evo još jedna Popova poruka stigla, kaže, ja sam najveći maler, uvek pustim golubu u liftu i odmah posle toga uđe riba koja mi se sviđa. I ti kažeš, to je bio jedan komšija sad u liftu. Ja uzim pa povraćam, znaš, kao šta ti je, šta ti kada sad je neko u Gruno. Jeste, da. Da. Zamislite komšnice kako stoka živi u ovoj zgradi, da, da. Halo, halo, halo. Halo. 011-3089-399, halo, ko je? Opet Kiza. Ajmo Kizo, Maler i Baksuzi i dalje. E, samo Maler da kažem, nije nešto strašno, čim sam uzao auto pre par meseci kad sam promenio, znači na ulazu u Terazijski tunel stignem gospodina koji je bio ispred mene. Dobro. Drugi dan kako sam kupio auto. A četvrti dan posle toga udarim čoveka, idem u rikvet i udarim čoveka u drugom autu u rikvet. Znači ja to Maler... A ne pamti kad sam udario auto u životu. Znači, pa da, to kad te hoće, hoćete. Da, hvala ti mnogo. Ma dobro, mora si da izjednačiš prednja i zadnja. Oj, da, prednja i zadnja trapa. Da, tako, dobro, tako. Dobro. E, idemo na kratku pauzu. Vi se setite, da, kad ste ispali u životu najveći maler, najveći baksus, da kažete sebi koji sam ja baksus. Sve nam to javljate na 011-3089-399. Ali posle reklama. I 06840-0650 za Montenegro. E, mnogo poruka stigla. Ponela pesma malo, a? A ne, ponela me... da. A, znamo ko je najveći maler zadnjih par godina, 90 minut, Morira Rače Everton, pre neki dan, Leonardo. Upa, dobro, jeste, okej. Okay. Kaže, maleri, kad pošliš priču o maleru koji ti se dogodio, Enes ne pročita. Ljudi, ne možemo da stignemo sve poruke. Znate, da je pročitamo. Znate, koliko poruka je. Znači, pratimo i Face i zvaničnu fan stranu TD Radija i naš SMS. Ne možemo sve da stignemo, zato se javite 011-3089-399. 1656 Wednesday, 5. oktobar. Rodile su to servisne informacije. Nema veze, petak i subota stand-up festival u Domu sindikata, mogli bi da odemo NSR da pogledamo. Oćemo, kaže, na sred žurki ja dolazim kod drugara i kažem u maturi kona riba, što je dobro, kako bi je pegla, njegov odgovor, te vrat, to mi je rođena sestra, to nisam znao više šta da kažem. Halo, halo. Opet Drago Jovović, samo da vam kaže. Drago, brat. Slušaj, brate, toliki sam talija, tako da mene ovi baksuzi uopšte ne tengiraju. E, drago mi je, vidi puče veza. Pa šta se ovo dešava? Pa zašto je ne... Pa zato što, eto, gore na veze trenutno. 011-3089-399, Vuka, antidepresiv, popijene sa vama. Pričamo o malerima i baksuzima. Ko je sa nama? Halo. Halo, jesu, čujemo? Čujemo se, Saša iz Kaća ovde. E, pozdrav za Kać. Šta rekao, Saša bez gaće? To je legendo. E, ajmo da čujemo Kać, kakvi su maleri i baksuzi tamo? Imam druga vrata iz baksuzi, znači baksuz je tuš sada. Ajde. Za njegove 18. rođena, znaš, dobio on kondome, znaš. Dobro. I za 18. dobio kondome. Da. Zvanično. Pa da mu krene, da. Peko ih je do 20, sluši. A, u materi. I mi se vraćamo iz izlaska jednom iz Novog Sada, znaš, i sad tu idemo za Kać, pored petlje, znaš. Da. I mi da svratimo, kada neka visoka vrata stoji sama, znaš, i mi nju u auto i dogovorimo se, kao rođen, kao poklon za 20. Da on, znaš, šta već odradi. I on tu, mi ga ostavimo u auto, on odradi, izlazi, vrati, trči. I šta mi šta se desilo? Puko. Brate, tranđo, brate. Lažeš, brate. Lažeš, brate. Ubiće me posle ovoga, veruj mi. O, čekaj, je li moguće da mu je toliko vremena trebalo da provali? Buraz od nadalje. On je mislio vata sebe, znaš. Da, da. Evo, Živojko, ja te probija, je li to? Čovjek mislio vata sebe, kao u vrati. Razadi da uvati vrate, uvati, znaš šta već. Ma, to je. Ovamo toplo, ovamo ladno za ruke, kao da, brat. Da. Malo, pozdravljam vas. Hvala puno. Hvala ti mnogo. Važno. A to ti je kad imaš kondom. Halo. To je zbog kondoma. Halo, ko je? Halo. Halo, ili se čujemo? Čujemo
A, druže, aj samo pričaj malo glasnije iz tiše radio, jel može? Ili pričaj tiše, a pojače radio. Pa, na radiju mi je ugašen. Dobro, sad je ugašen. I pričaj malo glasnije. Onda samo pričaj tiše. Jeste, Pop i Enes ovde, Vuka Vuka Antidepresiv, pričamo o malerima i baksuzima. Ne važi što je ugašen radio. I imam jedan dobar maler. Ajde da čujemo. Lepo, ugasio je radio. A možda u Facebook radi. Ajde da čujemo. Ništa, zovem preko interneta zato što da zovem sa Tajlanda, na Tajlandu. O, sa Tajlanda zoveš? Da. Jesi bio na ping-pong show? Da, kao što možda vidiš, Pop je bio na Tajlandu i pokupio sve moguće polne bolesti tamo. A kaži mi, kako je na... Ne polne, ping-pong. A ping-pong bolesti, to je okej. Okay. A kaži mi, na Tajlandu, to maler i baksuz, i kako to funkcioniše? Pa, recimo, maler sletiš avionom, tamo jedeš kao bog ono što spremaju. Dobro. I kad sletiš, odeš u WC, lepo da se isprazniš, jedva stigneš do onda... I kad sedneš na šolju, obaviš sve, kad ustaneš, tražiš papir, nema papira, nego samo crevo. Ja, pa ti se onda... Ocrevi. Radiš kao Balkanac u tom trenutku. Pa opereš. Pa da se opereš, brate. Odložiš patike, čarape, skineš parmirice, gaće sa strane, staneš i pustiš, još se malo poklopiš palcem da bude jači mlaz. Da skine se. Čovjek bi rekao da si prošao tu situaciju nekoliko puta, koliko si iskusan. Čito sam u nekoj reviji. Da, i mom drugaru se isto to desilo. I? Pa ništa, izađeš celo, te iskuširaš, izađeš celo mokar. Šta ćeš, brate, dešava se. Hvala ti, tebi mnogo, prvo što nas slušaš na Tajlandu, drugo što si se javio. Veliki pozdrav za tebe i pozdrav za Tajlanđanke. Dobro, inače, za vas koji još niste čuli, Vuka Vuka Antidepresiv sada možete i gledati na Facebooku, idete samo na našu zvaničnu fan stranu TDI Radio 011-3089-399. Nastavljamo dalje za Crnu Goru 068-400-650. Inače, možeš da izađeš mokar i kad se ne tuširaš, samo da znate. Da. Ja bi mora prestanem da mi bude brži jezik od pameti. Definitivno. 011-3089-399 068-400-650 Vuka Vuka Antidepresiv, Enes i Pop sa vama, halo. Ko je? Halo, dobar dan. Dobar dan, Pop i Enes ovde, Vuka Vuka Antidepresiv, ti si? Ja sam Zlatko iz Beograda, trenutno idem na Novi Beograd. Lepo, Zlatko, mi pričamo, kaži. Drago mi zbog destinacije. Mi pričamo o malerima i baksuzima, ili mešte neku priču za nas? Jeste, imam jednu priču, kad sam počinjao da radim, radio sam u jednoj firmi gde sam često putovao. Kao sad, sam... Beograd, Novi Beograd. Da. Ne, malo dalje. Ali sam za 10 meseci imao takvu neku ludu sreću da sam preživeo 6 saobraćajnih nesreća. Ovo bre, burazor. A pošto u svih 6 saobraćajnih nesreća... Ej bre, puč. Dobro, 011-3089-399, ljudi, molimo vas, stišite radio, slušajte nas u slušalici. Halo, ko je? Halo? Halo, se čujemo? Čujemo se. Druže, stiše radio, molim te, ili nije problem? Evo, stišao sam ga. Hvala ti mnogo. Pop i Enes ovde, Vuka Vuka Antidepresiv, ajmo pričamo o malerima i baksuzima. Evo ovde, Bojan, rođen na petak 13. Majke ti. Majke ti. Pa majke mi. Dobro. Majke ti. Davno 86. i tako. Pa evo što mi se slučajno desilo. Bio ja sa neke, nije proslav, nego imao sam neku probicu. Dara. I malo popijem piva. I pošto imam zadnji u 10:30 iz Beograda za Smederevo. I kako mi jelte ovamo ispod autokomande gde ide autobus za Smederevo. Pritera naravno. I čim sam završio posao, vidim autobus otišao. Šta vidiš autobus? Otišao. Dobro. Aha. Pa ništa, pa sam se vratio kako se vratio. Ne, maleru jedan. Jesi ti razmišljao ko bi te glumio na filmu? U sitkomu nekom, recimo. Kao Andrija Anđelka sitkom, samo ti da te neko glumi kako ti pobeže autobus. Pa moglo bi. Evo, ja prijavljujem Popa i mene da mi budemo autobus. Može. Hvala ti. Majko. Ma dobro, brate, pa maler. Halo. Halo, ko je?
Halo, čao, drugari, Peđa ovde sa Banjice. Zdravo, Peđa, ajmo pričamo o malerima i baksuzima, ili imaš neku priču za nas? Pa imam, to se meni desilo. Podsjetio me lik koji je zvao za terajzijski tunel. Išao sam službenim kolima i vozio sam koleginice. Međutim, zaustavio me policajac pred terajzijski tunel. Kako to misliš koleginice si vozio? Pa koleginice, da. Aha, idem dobro. U kući, vozim do neka, mislim. Dobro. A od neka idu peške, dobro. To, to. I zaustavio me policajac, kao, ja mu dao, znači, službeni auto, sve moguće papire, on kaže, dobro. A stao sam desno, bukvalno sam se popao na ivišnjak, počela kiša da pada, pojas, piši kaznu, čovjek, nema veze. Ajde, zdravo, zdravo, ja da upalim auto, neću da upali auto. Dobro. Policajac pored mene. Ja... I ono, vergla, vergla, neće. Vergla, vergla, neće. I što je nego, ja sam morao da kažem koleginicama, moramo da guramo auto. Dara? Nisam. Policajac me gleda, smeška se, neko je rekao, sad će, sad će. Bukvalno je bilo tako, je rekao, deće veće nešće da me nađe. Da, jasno. Kaži, te nešto dodaš? Kako? Si nešto treba da dodaš? Ne. To je to, hvala ti mnogo. Ajde, ti razmišljaj možda ko bi tebe glumio na filmu. Malo da. Budu, ajde. Da, dobro. E, moram sam ti ispričam, sad se dečko javio porukom, pa sad za vikend. Bilo ovo što je bio trofej Ligi šampiona, bla, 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 i ja sad tu upoznam ovog Aleksa, neki dečko, tu šljaku i sad super, ajde, sve okej. Okay. Kaže, maturi što sam video, izlazimo sad tu na cigaru i kaže, maturi što sam video, ovo, kako se zove, bože, nije starleta, nego promoterka, bre. Kaže, znaš kako je lepa, mala, slatka, ja, znaš, pričao sam tu s njom, još ona nešto izgubila, ja došao do ono, ja završio, znaš, imam veze, ovo, ono, muva mi, brate, znaš kakva riba, prelepa, anđe, ovo, ono. Ja ga pogledam, kažem, maturi, jesi sad pričao s ribom? I on kaže, da. Maturi, znaš koja nusli ti vir iz nosa? A majke mi, ja još on se onako šišao, sve obrio se, znaš, kao šmejker prilazi, kao... A nuslica, a dešava se. Da, ajmo dalje, 011... A ono zviše ko bi ga glumio na film. 011-3089-399, halo ko je? Halo. Ej, vi. Druže, ćao, pop jene se ovde, Vuka. Javljaš se sa šolje. Vuka, antidepresiv. Znam, slučam vas, jezik mi je ostako zviše. Znaš koji mali čama, slučam, ne verujem, ubija me jezik. Ubija te jezik? Ma da, be. Šta si lizo? Ma nisam lizo, nego ono grozde, zagrizo sam krvom i oteko me, ujelo me u jezik, ubi me. I sad hoćeš da? I savi leda malo. Pa ne mogu, ja slušam maler, ja ne mogu, ja vidim, znaš koji sam ja maler, znači, ribam, ja da ne operem ribe, krošnje, a me žlete, me smijete, stvarno, okolju, kada ću da pričam, možda ko mi je sve. Dobro, hvala ti mnogo svakako što si se javio. Ne, moraš malo cimeta i soli da staviš i sve će biti okej. Okay. Jeste, da, 011-3089-399, halo, ko je? Dragane, ovo ispade, ja jedini sam maler, jedini Crne Gore zove, jedini sam maler, dajte, momci, svaka vam čast. E, brate, pogrešio si broj, bre, ovo je privatan stan, bre. Dragane. Alo. Privatan stan, izvoli, vidite, dobio si privatan stan. Slušaj, nije privatan stan, alo, mamu, pitan. Dobro, mamu, da. Dobro. Alo, slušaj me ovo. Ali, brate, naš kako mene zanima, ajde. Molim. Ne, izvoli. E, ja kažem, jedini Crne Gore, pa gledaj, pa dok ja maler majka. Nije, brate, pa treba da se ponosiš. Zašto nemaju ono da se jave i da kažu iz Crne smo gore? No sve iz Srbije, vi ste moji. Jel ti fališ to? Daj mi Nikolu, daj mi ovoga popa, da mu kaže. Evo me, brate. Sad je bele boje. Dobro, važno, hvala ti mnogo. Ok, ajde, nastavljamo ako da pričamo o malerima i baksuzima. Malo smo pobjegli od teme. Dakle, kad vam se desilo da ste ispali najveći maler, najveći baksuz, da vas je onako poteralo i da ste rekli sebi, ovo može samo meni da se desi. Halo. Halo, ko je? Halo, samo da kažem da je maler, pošto je gužao na Brankovom mostu, Kiza je farmar i samo sam se javio da kažem, Pope, plašim se za tvoju bezbednost. Ti nisi normalan čovjek. Ja? Zašto, brate? Ti definitivno, znači, nisi normalan čovjek. Šta radiš ljudima? Danas, ko se sve javlja? Zadnjih 7-8 uključenja. Znači, ja u kolima, ljudi me gledaju, ja sedim u kolima, vozim, evo, uključujem se na Brankov most i smijem sve vremena. Znači, ja ne mogu da verujem
ne mogu da verujem ljudi koji se javljaju i šta pričaju, brate. Znači, ne, ovaj pokvarimo sa auto kao kakav maler guraju nešto, je. Pa ovaj gura jezik tamo gde ne treba. Mislim, ja nisam vas to, da se to zove grožđe. Da. Ali ljudi, ljudi me gledaju kako se smijemo u kolima sve vreme, znači ja ne mogu da verujem. Jel vi imate beneficirani radni stav? Ne imamo, Zoki, ne imamo, Zoki, hvala ti. Imamo samo inficirani. Neću da vas inficirani, da. Farbanje, farbanje 50% popusta kod mene, ako nemate beneficirani radni stav. Nemamo, ali imamo inficirani. Ja sam rekao, ja auto moram kod Zoki da teram uskoro. Zoki, no. Hvala ti mnogo. Ćao, vidimo dalje. Se. Halo. Halo, ko je? Ćao, druže, Miloš iz Novog Sada. Zdravo, Miloš je Pop Jenes, ovde Vuka, Vuka antidepresiv. Ajmo, pričamo o malerima i bakšezima. Ćao, Miloš, slušaj, da ti pričam jedan bakšez od jednog drugara našeg. Vozi on drugara kroz posla, sa posla vozi na kući, gledajte, i vidi jednu debelu devojku sa strane, sa puta na naš. I kaže, kaže, joj, vidi, kaže, ove debele krmače može nas pojesti obojicu. Kaže, oj, kaže, majmune jedan, pa to mi je sestra, kaže, uf, dobro je, neće nas pojesti. Da, da. To su fore sa fejsa. Ovaj... Slušaj, znači, nisi taj dečko ima još već. Ja sam pišno, sam drugačio. Nemoj bre, nemoj bre. Dobro bre. Dobro, hvala ti družu mnogo na toj priči. Idemo dalje, 011-3089-399. Halo. Halo, dobro dan. Uroš iz Zemuna. Zdravo. Ajde, Uroše, pričamo o malerima i baksuzima, daj da čujemo tvoju priču. Ovako, kad sam krenuo da radim, pošto sam radio na klinici za psihijatriju u kliničkom centru i sad prvi dan radnog posla i kako sve ide... Šta si radio tamo? Kao tehničar. Aha. Ja sam tamo radio kao pacijent i... I ništa, sad kako ide priča, prvi dan, dolazim, upoznajem se gde je šta, stavljaju me na šalter tamo gde su knjižice i sad tu neki kolega, ono par godina mlađi od mene i sad ništa, sedimo, pričam, standardno ide posao i naravno uvijek imate neku glavnu sestru koja je nadobudna, mislim da zna da je načelnik klinike. Ona, od prvog dana onako nije me baš nešto gotivila i ja se tu zgotim s tim kolegom i krenuo malo da ogovaram. I mi je ogovaramo 2-3 dana i ono ne pričamo baš neke mnogo lepe stvari da bi ja došao sutradan na posao i saznao da mu je to keva. A, o vrat. I ono, nisam još dugo radio tu, nisam mi obnovili ugovor. I je... Baš čudno. Znaš da imaš sudbinu Ivana Bosličića, ali polako promenit će se. Hvala ti, hvala ti mnogo. Evo, malo pre smo... Malo pre smo pričali o ovom drugaru mom Aleksi koji je tako muvao ribo, sve vreme imao noslu nusli u nosu. Kaže neko, to za tog lika što ima nusli nije ništa, kaže meni se desilo da me riba... Da sam imao mnogo. Ne, kaže ribu muva, mrtav pijan i riba me zasmeja kako sam se nasmeo, ja sam malo... Podrigno pa je izašlo svašta nešto i to sve po njoj. Ja sam ne znam pod nisim u nuslu, nego... Nuslu? Da, nislu. Nusli, dobro. Nusli, da, ali sam imao mnogo na nosu. Halo, čujemo se, druže, Pop i Enes. Druže, čuje? Alo, čujete me? Alo. Čujemo se, druže, čujemo se. Čujemo se. Kralj mi papa, kralj je, kralj svijeta, vrhunac, galaksija. Slušaj, imate kod mene u budu, džabe, da se vozite s mojim vodičem. I da ste normalno. Idemo na vodič u budu. Alo, kraj, ko je, halo? Rašo ovdje iz Zemuna. Drao, Rašo iz Zemuna. Kako je, šta se radi? Evo, druže, pričamo ovdje... Videli Vuka... svetlo malo. Pa svratili, da, Vuka, antidepresiv, pričamo o malerima i baksuzima. Kod tebe? Pa ništa, meni se juče upravo desi jedan maler, pa rekao, ajde vam ispričam. Ajde. Pa ništa, juče ja došao na posao, dobio turu da idem završat, da vozim robu. Dobro. Ja rekao, do jaja, ono, znaš, dva istovara, super, brzo sam kući. Međutim, meni šef, nije problem, odvezeš ovog kolegu do servisa, pokupi kamion, tu se ja smorim, pritrpim nekako tamo vamo, krećem ja, zovem me šef, vrate, svrati u Kemo Impact da ti promene gumu, vrate, pošto mi je bila ćelava guma, hoće da eksplodira, vrate. I tako da mi je to bio baš teški maler, gde sam stavio još gore, da sam na kraju izvršta došao u 9 sati umjesto 7. Vrate, mogu ti dam jedan predlog? Daši. Da dođeš sutra, mi počnemo, pišemo knjigu o tvom liku. Kako? Aj ponovi, molim te. Da dođeš sutra, počnemo da pišemo knjigu o tvom liku i delu. Dobro, nemoj, dobro. Šali se, ljubi, brat. Hvala ti mnogo, druže, na ovoj priči. Pa to je ono kad te polera, malo potera te maler i potera te. Idemo da danas ne bi poteralo, idemo malo na reklame, ali kasnim uveliko.
TDI radio predstavlja Vuka Vuka antidepresiv. Koliko dobra stvar, Phil. 5 sati 20 minuta, 5. oktobar, NSI Pop, Vuka Vuka. Koliko to dobro je za mene i za žene. Halo, ko je? Da, halo, ko je? Da, Pope. Halo? Ja mi to špijekao što pet iz Novog Sada, Pope, moram ti ispričati još jednu situaciju. A je, brati, izvoli, izvoli. Slušajte, ima jedan naš drugar Rađa, brati, nabacimo mu mi devojku, brati, i ovdje on sanjao malo da prošeta, brati, tu na novo naselje, brati, i teta i priča, sanjao mi hladno, pošalje poruku, htio da pošalje nama poruku, i pošalje njoj, a u poruci napiše, e, buraz, jer se pegla ova brankica na prvu. Pa šta mu je odgovorila ona da je bila pametna? Šta ćemo odgovoriti? Pa ga napala, on kaže, nisam htjela tebi, nego ovoj drugoj brankici, a ono se na kraju ispostavi da je to najbolja drugarica od te brankice. Taj baš nema sreće sa brankicama. Druže, čovjek nema sreće ni sa čim. A verujem, Burazeru, koliko puta sam poslao pogrešnu poruku. Da bi u porničku glumio muža što ide na posao. E, pa taj sam. E, da, to je, ja bi bio verovatno onaj pored bazena što radi. Pa da. Onda taj pored bazena se ogrebe nekad. Ne, na šta bi, hvala tebi puno, pozdrav Novi Sad, na šta bi bilo problem kod tebe i mene? Šta, vrati? Pošto radimo u medijima, da bi bio tonac, ti bi verovatno imao kamerman, da. Pecarku, ono da... Jeste, ja bi držao onaj mi... A ti si bliži njima, da. Jeste, da. Halo, ko je? Halo. Da? E, čao. Ćao. Ćao, ko je to? Ovdje Mika. Kako? Mika. Mika. Dobro, Miko. Mika. Mika. Da, Mika. Ne. Mi, kako? Mika. A Nika, izvini, molim te. Pop i Enes ovde, Nika. Ej, čao, baš ste slatki, sad uslušam sve vreme. E, si ti... Dobro, ja ajde pričamo Vuka Vuka anti... Znam da si te, jel moguće? Dakle, Vuka Vuka antidepresiv, pričamo o malerima i baksuzima. Sačekaj, jesi... Jesi ti mučko žensko? Halo, predraže. Molim? Pa kaži mi šta ja sam ja. Jesi mučko ili žensko? Pa šta bi više voleo? Da mi odgovoriš na pitanje. Kako? Da mi odgovoriš na pitanje. Ej, slušaj, ja sam jako mali rozina i... A možeš ti meni da odgovoriš jedno pitanje? Ja tebi, ja! Da, pa mislim, izvini stvarno, ali kao... Dobro, jel imaš neku priču, nešto za maleri i baksuze? Da, da. Hajde čujem. Bila sam, znači, bila sam sa njim. Sa kim, bre? Pa, sad ne mogu da... Dobro, nije važno, da. Diskrecija 100%, da. I ovaj, mislim, on me vodio prvo na piće. Dobro. I ovaj, seli smo u kola... I tamo na ono kao i kao ne može da, mislim, znaš mu se. Dobro, ne, nije uz Vuka Vuka i? Da, i ja sam se ono kao pitala kao šta se dešava, mislim, zašto nisi progutao nešto. Dobro. To si ga, dobro. To si ga pitala? Da. Ne, u smislu dobro i... I šta ti rekao? Pa ništa, rekao je, mislim da mu je, ali je zato tanak. Aha, dobro. Eto i to se dešava. Hvala ti, hvala ti, hvala ti mnogo na ovoj priči. Nika. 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 Nika, jel nije bio problem možda da tvoje face, brade ili brkova? Ej, može da budeš malo pristojniji. Jeste, stvarno, ja se, baš si nepristojni, majke mi rođene. Izvine, šalio sam se. E. Dobro, hvala ti mnogo. Ovaj, možda ne radi čovjek na halo. Pjedla na leđima i to. 011-308-9399, nastavljamo dalje, dakle pričamo o malerima i baksuzima. Ko je sa nama? Zdravo ljudi, Albigo Pernaja. Dobro, druže, ajde pričamo o malerima i baksuzima, daj malo da oporavimo emisiju. E, ovako, sad sam baš vozio malo pre kolegu s posla i slušam vas i rekao, daj brate, rekao, nemam neki maler, ono, skoro, pričao sam već jedan kad sam tako u Kevu snimio, nisam znao da mu je Keva, pa... Aha, dobro. Pa sam prokomentarisao sve i svašta i tako pozdravio s njom i on kaže da je ulazio, to je bio u klubu, upoznao ribu, ona mu priča, verila se ovo, ono,
svadba za ne znam koliko dana i kao hoće decu, trte vrte, ali je malo opuštenija. Da. I tako dalje, otišli u stan, ding je dong je vuka vuka, kako ti kažeš. Dobro. I pučem u kondom, a on to nije znao. Au. I napunio kupunjenu papriku i onda je bilo narednik. Napunio kupunjenu papriku, dobro. Da, i onda kad je bilo brate, outside... Ja sam danas punjene, šta mi ga... Da, brate. I? Sorry. I ništa, i onda je bilo narednik dve nedelje griskanje noktiju i tako, pošto ona nije tela pije pirulu, je već skoro pila ono dan posle i tipa zoni ne sme se piva denom 6-10 kako. Da, jasno. I onda je bilo dve nedelje gritkanje noktiju i sreća, pa je ono... Pa ništa. Je bilo okej. Okay. Kaže mi neko... Da nemojte verene. Opati. Nećem, brate, nije nego evo, sam ne pišu, kaže mu razvijel kako je s ovom nikom krenuo razgovor, popi kao da se znate. Ne znam se ljudi životem, ja ne znam ne šta Ne znam ja, brate, tebe zove Nika, zove te Violeta. Sam spustio sebe, tebe sam treba da spustiš. Daj me, brate, ostaje me na miru, bre. Halo. Halo. Halo, ja se čujemo. Halo? Dobro ljudi, morate kad pozovete 011-3089-399 da stišete radio, da nas slušate u slušalici, jedino tako možemo da komuniciramo. Ako ste nam se tek sad priključili, čisto da znate da nas možete gledati i na Facebooku, da nemate ništa lepo da vidite, fanpage Teddy Radio, Antidepresiv ide uživo. Halo, ko je? Halo. E, dama. Jeste, jel sigurno? Kako se zoveš? Valerija ovde. Zdravo, Valerija. Dragutin ovde. O, drago mi je. Da, ma ne bre, kao te ženski glas, kaže, imamo traume neki od malo pre. Valerija. Aha, da. Lepo ime Valerija. Da, kao reklama za sapun. Nije, ovo je neki tuš gel. Nije, ovo je fora iz Montevideo. Tako je. Dobro, Valerija. Kako se ti zoveš? A... Ko? Pa ovaj ko je rekao reklamu za sapun. To je Pop. Pope. Moša. Marjanović. Moša kako Marjanović. Kako seljačko ime. Bravo, Valerija. A ti šuknula, Valerija. Takođe je fora iz Montevideo. Da. Dobro, Valerija, ajmo ovako, pričamo o malerima i baksuzima. Aj ti sa ženske strane da nam ispričaš. Pa ne, najveći maler je oni klasični maleri, pa kad se razboliš, a ne znam, u toku je štrajk prosvetara. A, dobro, da. To su oni kad se razboliš, a prosvetari štrajkuju, to pa je maler. Pa da, znači inače ne ideš u školu, a sad još si, znaš. Tako je. Pa jel ti se desilo to? Ne, isto redovno dešava. Kad god je nešto se ne ide u školu ili tako nešto, ja se obično tad razbolim. Ja se isto razbolim. Pa svakako ne ide. Pa jeste, ja uzem odmor ovo leto i razbolim se magaras. Ja, to se meni desilo za zimski odmor prošle godine, pa ili sam ga preležio. Ili kad uđemo radnju, razumeš, pa na primjer uopšte niko ne bude na kasi dok ja uzmem šta mi treba, znači red se otekne do kraja. E, ja ne znam da li je to neko pravilo, ali to na koju masno, god ja, zato, na koju god, da, na koju god kasu da stanem, taj red je najduži i najsporije tako ide. To je Marfijev zakon, na to nećemo drugo. Ček, razumeš. Jeste. Kao i svini, i kad voziš traku u kojem ti ideš je uvek najsporija. Ja sam čak jedan put naišao na onu ribu iz reklame koja nema ni ličnu kartu, ni ne znam koju datu. Znaš? Da. Znaš o? To nam inače bivša kolegnica, ne znam da se uposlati sa time. Da. Ok, jel imaš neki maler da se nešto, da si maler zbog frajera, muvanje, nešto, neki muško-ženski odnos, aj ti ženskog ugla da nam ispričaš nešto. Nemaš? To nemam, ne. Dobro. To tako mi se maleri ne dešavaju, baš nešto često. Pa zato što se zoveš Valerija, opasna si riba, verujem, jel to? Sene. Pa izvini, Valerija, brate, znači ne može biti loša riba nikako. Hvala ti, Valerija, mnogo. Ništa. Vidimo se, čao. Vidimo se. Samo da nije nika. Halo. Halo. Ajdemo na piće double date, ideš Beži nikom, ja idem s Valerijom. Ne, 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 pališ u budalu. Halo. Halo, ko je? Halo. Halo, ko je? Ja mislim da Pop bi trebao da ide kući. Zašto, brate, da idem kući? Pa, brate, ti od tvoj kolege ne možeš da dođeš do reči, brate. Od mene? Što, brate? Od tebe, brate. Maturi, mnogo si se gadno istripao, nije, veruj brate, mi na reči. Ja sve vreme nego sam se očutao kad me ovo nešto zvalo. Ono. Ja mislim, brate, da ti treba da ideš kući. Da ne treba, brate, ajde ti, jel imaš, jel s tebi nešto desilo? Ima, brate, mnogo što šta, ali uključi se malo i ti u priču, brate, da čujem. Pričam li burazeru, nego malo pre me zvalo ono... Ono pa se popućutao. Pa sam, brate, ne mogu, ne znam... Da vas ne zadržavam, ajde, ne zadržavam. Važi ni mi tebe, hvala puno, brate. Pite, je li istina da ne možeš doći do reči? Nije, ajde, nije čovjek slušao, bre, uopšte, nego zvalo me ono... A nije, što si se, jesi se ti malo čutao sad kad je zvala Nika, majke? Da li se sećaš Violete?
Da. Ili tog Violeta. Čekaj, ti Violeta ste raskinuli, više nemate Marš... ništa. Dakle. Dobro. I ja, Nika ja i dalje, sada. Ja i dalje mislim da je Violeta neki tvoj drug koga ti namestio da me loži. Da znaš. To je dobro. E, dobro, sam da znaš. I od tada i sad kad se javila, mislim, znači, brate, nije me u redu. Dobro, bitno je da je sad sa Nikom sve okej okay, i to je to. E, 011-08-399, halo, ko je? Halo, pozdrav. Pozdrav veliki tebi. Popi... Novi Sad. E, pozdrav za Novi Sad. Ajmo pričamo o malerima i baksuzima, u zadnje vreme pričamo sve samo ne malerima i baksuzima. E, znaš što je maler? Šta? Kada svratiš na jednu, dve, znaš. Dobro. Pa ti se otvori dizna i onda shvatiš da moraš izviš da radiš na, na posao, razumeš? Aha. Ajde, a ne, ajde, moj. A ne, moj, dobro. Dobro, pa jeste maler, popravo je čovjek. Nije, niksu sam čutio, halo. 011-308-9399, halo. Halo, pozdrav. Zdravo, pozdrav, popijene su ovde, ti si. Šomi iz Kragovica. A Šomi iz Kragovica. Šomi, ajmo, Vuka, antidepresiv, pričamo o malerima i baksuzima. Slušaj, maler, znači, pre nekoliko nedelja, drugarski rođendan, iz škole pratili u parkić tu na piće i sad ja kao pobitaju malo više popio, tu bio sa ribom. Dobro. Spojili se ja i ona malo, znaš, od ovih ostalih. Dobro. I pričamo ja i ona, znaš, fulu sve. Ja odjednom samo rako, e, milicani, lupaj, molim se. Dobro. A što je najgore od svega, ona se zove Katarina, brate. A, sve ludo je. Brate, moramo da reklame. Aj ti, ja ne mogu od smeha. TDI radio predstavlja Vuka Vuka, antidepresiv. Dakle, moram da počnem sada ovaj segment antidepresiva, Vuka Vuka antidepresiva. Što si mi majku rodila, le le le? Dobro, šta kažeš? Što si mi majku rodila, le le le? Ne, ovo što si rekao, što si tiho rekao, šta, da pozdravimo Niku, dobro. Veliki pozdrav od Nike za Niku od popa. Ljubiš je u... Dobro, 011-308-9399. E, ljudi, imamo još jako malo vremena, pričamo o sklopu Vuka Vuka antidepresiva o malerima i baksuzima. Ili imate neku priču za nas, koja je na vezi? Halo. Halo, čao, Jašim ovde. Važi. Zdravo, druže, kako si? Evo, dobro. Zakoni se u stanu da se tako zoveš. Zakoni su čačak. Brate, ona je se, Don Juana mi... O... Šta? Uroš, bro. Halo? Halo? Da. Halo, ko je? Dušan, vrati, iz Borče. Zdravo, Dušane, veliki pozdrav. Ajmo, popi, Enes, ovde, znaš da pričamo o malerima i baksuzima? Znam. Ajde, da čujemo tvoju priču. Duša, ja sam, vrati, fasciniran šta sve ljudi pričaju, pa sam rešio ja da ispriča jedan moj maler koji je stvarno maler, vrati. Ajde, da čujemo. Vozim kamion, bavim se tim poslom, razumeš? I došao sam u jednu radnju, nebitno tu u gradu i... Startuje me devojka, razumeš? Dobro. I sve okej, okay, broj telefona, ovo ono, čuli se porukama vamo tamo. Sve okej, okay, sve super, dolazim jedan dan kući, imam devojku, evo sada ženu. Dobro. I ona me pita kao, jel ima nešto novo? Ja kao, nema ništa, brate, sve u redu, jesi siguran, siguran sam. Znači, pita me žena, jel ima nešto novo? Kao, nema ništa, brate, sve u redu. Matora nema. Da bi meni ona pokazala sve prepiske od te devojke i, kako to je? I sve sa fejca i sve što je bilo, sve, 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 sve. Kako, brate, odakle? Pa zato što verovatno nije normalna i otko znam zašto, uglavnom bio sam u problemu ozbiljnom. Čekaj, bre, brate, samo te pitam, kako je ona to provalila, gde ste to dopisivali, šta, fejs, šta? Pa fejs, poruke na telefonu, no, sve normalno, standardno. I onda je ona sve te prepiske poslala mojoj devojci koju je našla preko Fejsa. Mater. Brate, pa šta da ti kažeš? Šta da ti kažeš? Pa ništa, uglavnom sve je ispalo u redu, tako da... Sve je okej. Jel si ispegla? Sve je u redu. Dobro. Ili ženu? Ma priča, jesi uspio da ispegla, što? Dobro, dobro. Sve se sredilo uglavnom. Dobro, hvala Bogu, hvala ti mnogo. E, to je to, to ko što smo rekli malo pre, ovaj... To smo, ali... Ali, završi.
Evo ga, ovaj opet. Halo, dugo se nisi javio. Halo. Čujemo se, druže. Opet Jovan iz Crna Gora. Ko? Ko je? Halo. Pendula ulicu, halo, slušaj. Halo, ko je? Dragan Jovanović, opet iz Budve. Odakle? A čuješ li me? Ne, čuješ ko je? Halo. Ameri nas špioniraju, ali neka. Halo, slušaj sad ovo. Ide ko je? Ulicu, rano, pendula. I kaže, uz obalu, jednu na to čudo radi, on kaže, e, neće samo ti, mamu, ti. Dobro, okej. Okay. 011-3089-399. Ja ne razumijem, kad god nas zove, nešto se ugasi, a? Da. Halo? To je problem u vezama. Halo, ko je? Halo, ja se čujemo. Maler je kad imate emisiju trećeg u mesecu, ti imaju besplatne minute. Druže, jako te loše čujemo. Kada imamo emisiju trećeg u mesecu, a svi imaju besplatne minute. da, pa nije daleko od istine. Šta je? Pa, može svako se javiti. Aha, da. Da. Može, ja se izvinjam, bravo, svaka čast. Hvala ti mnogo. Mudri zemljače. Da, 011-3089-399. Halo. Halo. Halo, ko je? Ćao, Marko iz BG-a. Marko, veliki pozdrav, Popi NS ovde, Vuka antidepresiv. Pričamo o malerima i baksuzima. Slušam. Je li imaš neku priču za nas? Imam, desilo mi se pre par godina da, ono, dogovaram se, to jest ne dogovaram se, nego ono, s devojkom sam i sad hoćemo da obavimo onu stvar, razumeš? Koju? I ono, hoćemo kod mene, hoćemo kod tebe, kod nje puna kuća, kod mene puna kuća, nemamo gde, ništa, aj sutra, i sutra dođemo, skinem se ja, ono, postao u majici, započeo radnju i eto ti upada u sobu njena kela. I? Oči ono do zinula s očima, ja skočio ko kengur s kreveta. A u matori, dobro. Ne znam šta radim, ne znam šta me snašlo, ona gleda izbezumila. Ne znam ja šta je nastavio. Dobro, i? Kaže, šta to radite? Pazi, šta to radite? Evo igramo, evo propitujemo se. I ono, to je bio ono neki moj maler, ono što se kaže, ovaj. Pa dobro, moram da kažem Popu, znači, da bi tvoj maler bio da ti se desi, da ti nikad kaže, ajde, idemo u neko zezanje. Da. Volante, ja ti si najzabavniji u društvu. Majke, mi garantujem. Važi, brate, iz kog si dela grada? Molim? Iz kog si dela grada? Iz Borče. Vama, tačno si vidio na terenu. Dobro, halo. Nemoj. Halo. Čekajte, momci, samo trenutak. Ko je na vezi? Halo, Miloše, rezi. Miloše, molim te, poruka što je stigla. Kaže, ljudi, juče mi se dešava situacija. Prolazim ulicom i vidim ortak stoji ispred radnje koju inače drži i tako nekim ljudima daje rakiju, neku daje kolače. Ja kažem, o matori, šta se slavi? Kaže, ništa, brate, umro mi će, ali. Majko moje. O, brate, e, to je maler, majke mi rođene. Miloš je na vezi, Miloše, pričamo o malerima i baksuzima. Pazi, maler se nije desio meni, to je priča koju je meni neko ispričao pre 2-3 godine. Sad, ako su mene slagali, lažem ja vas. Ajde. Dečko, 18-19 godina ima, nikad nije imao ono, odnose se devojkom i to, nikad nije imao devojku, dečku, uopšte. Bilateralne odnose. da, bilateralne. I ovaj burazir ga odvede, brate, negde na more, tipa... Tipa šta? Tipa plaža. Tipa u baru. Prekino si nam, druže, ništa te nismo čuli. Stali smo kod tipa. Stali ste kod... Kad si rekao tipa... Otišao, odvedeno na more, tipa... Šao sa burazerom kod nekog... Da. Brate, maler je, kad ti tamo kreneš nešto nam pričaš, ono ništa te ne čujemo. Hoćeš nam reći... Znači... Prekidaš nam, druže, pola nismo čuli. To ne, jel prekidam sad? E, sad je okej, okay. Ajde iz početka, molim te. Ajmo ovako. Dečko imao 18-19 godina... Nikad i nikad nije imao devojku, to smo skapirali, dobro. I imao je starijeg burazera i burazer kao, ajde ide jedno leto sa njim na more kod nekog njihovog drugara koji je tipa na Tajlandu ili Kubi, tamo radi u nekom pubu. Dobro. Došli oni za šanku, uveče sve super, izašli, bleja, brate, riba pored njega, a vi to... Kaže njemu... Opet prekidaš, daš. Dobro, riba vrh do njega, okej, okay, i? Da, riba vrh do njega i kaže njemu, oj konobar, brate, nemoj, molim te, to je dečak. I sad, pošto se on dečko primio, razumeš, nikad nije imao devojku, video devojku da mu se svidela, oslobodio se, ne zna je, baš ga brige da se izblamira, on je od ukupatilo, kada on stvarno, dečko. I zamisli kako je sad tom dečku, da li će on nikad naći devojku. Prvi put, maturi, pa jeste sad malo problem, da.
Da, pa dobro, ali ovo je još gore. Konkretno uradio, mačevali su se onim farima. Pa da, i ko je pobedio? ili ga je u stvari uvod... Neko je nekog probao, svakako. A gledajte ko, kaže, ljudi, kaže, ja sam toliki maler da prvi put kad sam trebao da imam seks, ortaci mi navatali neku ribu koja je inače nimfomanka, ona mi rekla, dobar si dečko, ja bih volao da mi budemo prijatelji. E, to je malo. Maturi, kad nimfomanka će budete prijatelji, to je problem. Hvala tebi mnogo na ovoj priči. A mi idemo dalje, halo. 011-308-9399, halo, ko je... Halo, Jelena Banjica. E, zdravo za Jelenu. Dobro, zdravo Jelena. S ortopedije ili? S ortopedije, da. Ćao. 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 Znate se. Ćao, ja mače, ja sam i lanče. Dobro, Jelena, ajmo, pričamo o malerima i baksuzima. E, pa ja se setih jednog malera koji je meni onako bio prilično interesantan. Ale, da ne dužimo priču. Početak neke eto veze gdje muškarci ono toga da se da budu maksimalno galantni, ne znam, ja na to način ne dočaraju devojku. Mene je tadašnji momak iznenadio večeran da sam upoznala roditelje. To sam naravno nisam očekivala jer je to bilo tipa drugo viđenje. Već. Ubre, on ba žuri je. Mi se strašno. Njemu se ženi i... ženi vidi se i... I sad dolazim ja, tu dolazi društvo, tu su roditelji, sestre, sve je to super opušteno, ali ja nisam se prepremila psihički. Međutim, nisam se dobro ni najela, oni vadi neko vino koje ja volim da pijem, ja kajem da treskamo je po to jedno, drugo, treću, petu čašu i kaže mi drugar... Pet čaši vina si popila. Pa Bog bi znao. Pa brate, došlo drugi dej do poze njegove roditelje, viš? I? Od muke, šta će ja kao da se opustim, znaš? I kaže mi, dugar, kao, pozovi ga tog mog dečka po nadimku, da ga ne imenem, može se prepoznati. Dara? Zove se Stefan. Dobro. Ja sa jednog kraja stola na drugi kraj, onako dosta prosrni veliki sto. Znači, ti su čuli šta ja dozivam. Stevane! Neče, vidim, ne odaziva se. Stevane! Ma ne odaziva se, treći put Stevane, on se okreće kao je mene zoveš, reku pa da, kao, pa kako se ja zovem, pa Stevan. to? U vinu je istina, znaš? Yes. U vinu je istina. Da. A jesi sad sa Stevanom? Molim? Golim, a jesi sad sa Stevanom? Čula te, brate. Hvala ti, Jelena, mnogo. Pitam je sa Stevanom. Ja ću vas zamoliti da prekinete vezu, pošto mi je neprijatno. Hvala ti mnogo. Idemo vremena za... Imamo još jako malo vremena. 011-308-9399. Još jedan da čujemo neku priču vezanu za malere i baksuze. Ja sad ne znam je li ona sa Stevanom. Da. Eto, vidiš. Ali saznaćeš u sljedećoj epizodi. Halo, ko je... Halo, dobar dan. Dobar dan. Iz Podgorice, Ljilja. Ovdje imam ja jednu priču. Ajde, Ljilju. Sad nije priča, više je blam. Ajde, Ljilju, vi završavate Vuk antidepresiv. Da vas čujemo. To je bilo prije nekih 20 godina. Komšija je pravio kanalizaciju na naš dio i sad stari brat lagano pošao u toalet, napravio Hirošimu i pošto sam ja mlađa, lagano kaže, ajde, idi tamo, pusti vodu, tata i majka ne vide. I ja pođem, pustim vodu i čovjek izlazi, katastrofu doživio. Nisam, ne. Čekaj, čovjek, komšija naš pravi kanalizaciju koja se spajala s našom kanalizacijom. Ti si pustila vodu u tom momentu. I brat pošao, naravno, eto tako i tako je. Komšija bio kao oni ljubite majka, katastrofa. Da. Dobro, hvala puno. Ništa, hvala, veliko hvala Podgoricu. Ide da završimo sad lagano. Čućemo samo još jednom na kraju što je obeležilo dani za nas kada su biseri i lapsusi poznatih u pitanju, razne čudne izjave iz prethodne nedelje i to bi bilo to što se tiče Vuka antidepresiva. Vuka najviše na svetu. Jeste, Vuka čvrsta stvar je, ne, čvrstav je muška stvar. Da. I također isto čvrsta ruka sve rešava. Jeste, idemo na Teddy retrospektivu i čujemo se sledeće srede. Ostajte uz Teddy jer ono što sledi jeste Party Time, Bok je već spreman za vas. Čujemo se, ćao, ćao. U Teddy retrospektivu i osvrt na razne izjave i lapsuse poznatih u danima iza nas.
Počinjemo od vikend izdanja jutarnjeg programa RTS-a. Žikino Šarenica i samoproklamovani Žika Seljak doveo je gomilu decu u emisiju zbog već nečeg nebitno, a onda ih je zamolio da stanu u red. Evo i kako, citiram. Ajde, deco, da stanemo lepo u red, tako, ko u školi, Ajde, stanite po azbučnom redu ili, što bi rekao naš narod, po visini. Po azbučnom redu, to jest po visini? Super, a možete da stanete i po tome koliko mozak ne koristite dok pričate, pa neka Žika stane prvi. Novopečena pevačica, doskoro poznata samo kao starleta, Maca Diskrecija, izjavila je da uskoro želi da se ostvari i kao majka. A evo i plana, citiram. Da, istina je, želim da uskoro dobijem i dete i imam ideju šta ću da mu kažem čim se rod. Da, pa verovatno će da ga pogleda onako nežno, majčinski, tek rođeno dete i da mu kaže: e, sine, zbog tebe je majka od usta odvajala. Pevačica Zorica Brunslik je u muzičkom takmičenju Pinkove zvezde pričala i o tome koliko je dobra, pa često i prećuti šta misli. Citiram. Znate šta, imam ja neka svoja mišljenja, čak i veoma jaka, ali se ne slažem uvek sa njima. Ne slažeš se uvek sa svojim mišljenjima? E, pa kako da ti kažem, to nije dobro, jer kad se Zorica ne slažu, onda Zorica nisu ista osoba i ispadne haos. Još jedna u nizu bezimenih starleta u reality show u Maldivi hvalila se i time kako je svojevremeno dobila poziv za još jedan reality, tačnije za Farmu. E, a zašto nije otišla? Evo objašnjenja. Citiram. Pa ne bih ja tu mogla da idem tu na tu farmu. Ne znam ti ja ništa o životinjama. Meni majka kaže, pa ti tamo kad bi išla, pa ti bi uzela da muzeš konja, a ne kravu. A još ja kažem, mama, kakvi sam sreće, taj konj bi bio muško. Da. Dobro, realno, vidi se po tebi da možeš lako da se zbuniš, pa da pomuzeš svako konja koji ti to lepo zatraži. E, a šta se to još dešavalo u danima iza nas, toliko važno da je osvanulo na naslovnim stranama raznih novina i portala, čućete u vestima retrospektive pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Šokantno i neverovatno, razbojnici opljačkali stan bivšeg muža Mire Škorić. Rusi zainteresovani da ulažu u Beograd na vodi. Odlično, znači imaćemo i Beograd na vodki. I jedna tužna vest na kraju, Hugh Hefner na samrtnoj postelji. Kako nezvanično saznajemo, Stanija spremila crni brus u znak žalosti. Gać je isto htela, ali nema. Ma koga ovo bre zanima? I to bi bilo to. Čujemo se ponovo za 7 dana sa novim biserima i lapsusima poznatih, a vi ako neku glupost uhvatite, javite nam na mail retrospektiva@tediradio.com. Pozdravljaju vas, on Marcello i ja Enes.